Mnogo sam pojela. A on je uverio da ovo što ste pričali da je, ono, da je njegov rođendan stvarno fascinantan. Samo je potvrdio da je stvarno... Ovo nije ništa. Mnogo mi je žao što nije lepo vreme. Mogli smo svi u bazenu da se sprdamo. Bez obzira što nije lepo vreme, ostavio je... Stvarno je napravio haos. Kao i uvek. Da. Pazi. Čekaj sam ga vidio na helikopteru samo. Bio je fascinantan. Da. Moraš da budeš mnogo pametan čovek, da. Inteligentan. Ja sam od uvek govorio da je on pametan. Imaš dovid da napraviš ovakvu imperiju ja, to što je zadruga. Ja nijedamo se šliktam. Ne može ovo svako da napravi, razumeš? Ja o Željku mislim sve nabe. Ja sam rekao još dok je, otvarao, dok je otvorio TV Pink, ja sam od uvek mislio njemu se najbolje. A zadruga je moja druga kuća. I on dobro zna. Kako god ja da kukam, to ja dobro kukam tako. Da ja... ja zadrugu volim. Ja uvek ovo mesto hoću da se vratim jer nisam normalna. Vežu me lepa sećanja na ovo mesto. Moj prvi intervju je bio uvek, čak mi je čestitao kad sam ja dao im prvi intervju kad sam ga pohvalio. Da on meni rekao da mi se zahvalio lično. Ti si bila ta dete još? Mala sam bila. Tata, meni je mnogo muka. Ja sam mnogo pojela. Šta je ovo sad? Ne mogu. Ne mogu slatko da jedem. Vratit ću. Tek je živ i zdrav. Oko! Njegova deca i njegova porodica, tako da... Gde mi je oko? Gde si, Bocama? Dobro, stoji ta jakna. Ova jakna, rokerska, inače, ona traje godinama godine. I traje će još 100 godina. Oni Marka prozivaju što on nosi tu jaknu stalno, a ta jakna se u sve a nosi. A koga proziva? Pa kao, ljudi napolju. A nekoga proziva, mogu nekoga... Da mu po... Ova jakna traje 50 godina, traje će još 300 godina ova rokerska jakna. Traje će, ali gledaj ovo, smo opet napravili kao sada zemlju. Ti si, Boro, ja nisam mogla dođe, meni je mnogo hladno. Ne, evo, nisam to... Ali cijela sam dođem na ti, ispuštila. Četiri puta, ma šta meni, ja sam te napravila mi kao zemlju. Boro, jeba se mu kevu ovaj, svaki to je uvijek. Pa da. Tako da... Volim te, šef, meni. Znaš šta treba, da ispoštujemo njegov rođaj, jer on ispoštuje svaki naš rođaj. Sve ispoštuje, sve to mora da... E, to ali je... kad se pojavi u helikopteru, pa to je rad. Kakav car. Ali kad je spustio 50.000 dinara... Ja sam uzela 3.000. Da. Ja uzim i 6 kutija cigara. Za koga? Za sve podelila sam. Bravo. I Jovani sam uzela Raffaello Rošero. Ja vas volim, da. Čula sam Jovanom kako kuka, da nema ništa. Ja sam naša Raffaello Rošero, uzela sam za moju Jovanicu. Kako se kaže Raffaello Rošero? Ne znam kako se kaže Raffaello Rošero ili Šerero Raffaello, nema. A ne bih. Gde mi je oko? Evo i oko. Ja ni, evo su...